završava kraj ove velike sage i barem ovoga prvog dela, negde sve se desilo otprilike kako ste vi pretpostavili i kako ste kao neko ko je dugo godina živeo tamo i poznavajući sistem i predvideli. Sad vidim da se neki razni periferni likovi koje mainstream mediji guraju, hvale da su oni prvi rekli ovo, oni prvi rekli ono, a u suštini su ponovili ono što smo mi pričali. U svakom slučaju pozdrav za aktualne analitičare diljem naše lijepe zemlje. Evo, situacija je takva, nažalost, završilo se na najružni način. Jednostavno, Novaka, koliko sam shvatio, policija je proterala, 3 godine dobio zabranu kao običan kriminalac. Bez obzira na sve, nije to zaslužio. Pa daleko od toga da je zaslušio, ali ja mislim dok sad ti ja pričamo, bit će objavljeno nešto kasnije, znači Nole je u avionu koji leti od Melburna do Dohe, pošto ja mislim da ja sam išao tim avionom veći broj puta, ja mislim da 18 sati to ide u jednom pravcu, jedna od dužih linija svetskih, i on je sad tamo i sad čekamo ga da dođe, i šta će dalje da se dešava, ali ja bih samo rekao jednu pojedinost, znači Nole je izgubio tako što su trojica sudija federalnog suda glasali za njegovo izbacivanje, ali on ima i po meni bi to trebao definitivno da iskoristi ako ima dobar pravni tim, on sad kad se vrati ima pravo da se žali na tu odluku najvećem sudu, iznad toga nema, zove se High Court of Australia ili kako bi rekao Visoki sud Australije i to je iznad, taj je iznad ovoga federalnog. Znači, ako ćemo tačno, nije on teoretski iscrpeo te svoje mogućnosti da se žali i ja, kako bih ti rekao sada, ne možeš da pretpostaviš šta će bi bilo na tom high courtu, ali da je bez šansi, nije. Nije u svakom slučaju. Kao što je uspeo da dobije onaj prvi sud kad mu je, ajde da kažem, bio naklanjen onaj sudija Kelly, pa je sad drugi izgubio gde mu ova trojica nisu bili naklonjeni ili su ova trojica bili pod izuzetnim pritiskom da mu se to učini što jeste. Ne mislim da je bez šanse na ovom visokom sudu. A sada ako gledamo mi stvarno sad naravno da su ovi valjda smatramo ovako da su ovi naši slušaoci spadaju među ipak pametnije deo populacije ovde, pa jasno je valjda njima da ovde stvarno ne možemo mi sada, možemo samo da pretpostavimo ova trojica sudija kad su doneli tu odluku, zašto su to odlučili i šta ih je navelo na to. Možemo da pretpostavljamo, ali šta stvarno stoji iza toga, to valjda oni najbolje znaju. Ali sada može da se zaključi da je čak i zvanično rekao ovaj koji ga je tužio, znači ministar za imigraciju, da je sada kad zvanično je Nole znači isteran zato što bi navodno njegovi antivakcinski stavovi mogli da utiču na populaciju u Australiji. Pa da sada oni tamo kao postanu antivakceri. To je jedna taka budalaština svetska, jer tamo je vakcinisano trenutno 94% stanovništva u Australiji i pretpostavlja se da onih 6% nevakcinisani su uglavnom ovi što žive u ovim ruralnim delovima, znači ovi po farmama i tako dalje, dok su u ovim većim gradovima koji su 80% stanovnika u Australiji živi u 5 gradova. Znači, tamo su sve vakcinisali apsolutno svakog. I sada, kako bi sad Nole mogao da utiče tu da se ljudi ne vakciniše kad su svi vakcinisani? Međutim, ono što je, ne znam da li je to opredelilo ove sudije, ali što im je dalo, kako bi rekao, osnovu ili opravdanje, to je izjava Predraga Kona, koju su oni tamo citirali, znači oni su rekli da je kako su oni to lepo rekli da je vodeći epidemiolog srpski uticao rekao to da je Nole u stvari loše uticao na vakcinaciju u Srbiji.
i oni, evo, da, pošto imam ispred sebe, kaže šta je rekao ovaj znači tužilac u Đokovićoj rodnoj zemlji, gde se procenjuje da je potpuno vakcinisano manje od pola stanovnika. Đokovićevi stavovi su bili kritikovani od strane Predraga Kona, epidemiologa koji je optužio sportistu da stvara zablud. I to je ona čuvena Konova izjava, evo da je pročitam, samo su dve rečenice, znači kao jedan od najvatrenijih Đokovićevih navijača voleo bih da sam imao prilike da mu približim značaj i ogroman doprinos imunizacije za zdravlje stanovništva. Sad je kasno, stvorio je pogrešno uverenje i tu više nema pomoći. Majstore, želim ti sve najbolje, pokušaj u buduće da izbegavaš direktne odgovore na pitanje u vezi vakcinacije, jer imaš ogroman uticaj. Znači, na osnovu ove Konove izjave moramo da opravdavamo ove sudije da su oni mogli da zaključe da je u svojoj rođenoj zemlji Nole bio proglašen od epidemiologa kao opasnost za zemlju, i oni su onda naravno našli opravdanje da sad kažu evo kako je on uticao loše u svojoj zemlji, tako bi uticao i kod nas, što naravno nema veze, ali opet im je Kon omogućio da se uhvate za to. Ja sam, pazi, ja od Konu ni malo, imao sam isto mišljenje, bez obzira na ovu njegovu izjavu, čak i da je nije rekao, ja smatram da kad bi, da ima u ovoj zemlji našoj pravde i da postoji sudstvo kako valja i da postoji pravda koja ne postoji, da bi taj čovjek morao da odrobija određeno vreme za ono sve što je uradio, nevezano uopšte za Đoković, nego ono što je izjavljivo, što je pričao, šta je radio u svom životu, on najmanje što je zaslužio jednu robiju, ako ne više od toga. I drugo, voleo bi da ajde ovde da te uključim, samo da mi kažeš da li sam ja prolupo, ali ja sam siguran, pazi, ja živim pored Kalenićeve pijace, koja je ovako dosta aktivan deo grada, tu se kreće ljudi, kupuju, prodaju i tako dalje. I ja izađem često na tu moju pijacu. Ja sam ubeđen da ovaj doktor Kon, Drkon, da on ne bi dobro prošao da se pojavi na ovoj mojej pijaci da prošeta. Ne bi dobro prošao. Nije, ne daj Bože da ja, na primjer, lično da ga vidim na pijaci, ja sam čovjek koji poštuje zakone, tako sam naučen u životu, i ja sigurno ne bi, ne daj Bože, niti bi smatrao da je to u redu da neko fizički na njega nasrne i da ga mlatne. To u svakom slučaju ne odobravam. Ja svaku vrstu nasilja sam protiv bilo koje vrste nasilja, ali da dođe na jedno, dva, tri metra od mene, ja ne bi izdržao stvarno da ne iskoristim priliku, ajde da ne budem vulgaran, ali da mu nešto kažem, kako bi ti rekao, da mu nešto ne viknem, jer bi sam sebe, da ti kažem, nekako bi ispao govno prema samom sebi, da se vratim kući i da kažem, prošao mi je Kon jedno 5 metara pored mene, a da nisam viknuo. Tako da ja mislim, sada, pazi, posle ovoga, jer sad dobar broj novina, ovih, naravno ne ovih Vučićevih, nego ovih koji nisu njegovi, su objavili to, čak i na naslovnoj strani, na primjer Nova S, i pošto će to ipak da se sazna koliko god ovi gledaju, ovi sad će, pazi, idu kontra, na primjer, ne znam, neki od ovih Vučićevih tabloide sad objavio, sad se kao javio Kon, sad se javio pa je rekao da podržava Noleta, znači usro se pa gleda da se vadi, pa kao, znaš, nije, on osuđuje tu odluku jer nije to kao prema međunarodnim zakonima o zdravstvu ili tako neko, znači vadi se, znaš, vadi se da ga ne, jel sada ti imaj na umu da ovaj Nole ima u ovoj zemlji svakojakih onih koji ga podržavaju, pa i oni koji su malo zagrženi i vatreni i koji, verujem, da su na ovoga sada ozbiljno ljuti, jer ja opet verujem da nije bio izjave ovaj Kona, možda bi opet Nole bio izbačen, ali opet u tim, koliko ja pratim te sudske procese, pazi, kad je nešto na klackalici, kad je tamo ili vamo,
onda vrlo lako i sitnice i detalje mogu na tom tasu da odluče. A to je bilo ovako. I sad kad si ti na tom tasu i sad kad imaš potvrdu od epidemiologa iz njegove rođene zemlje da je on praktično nepoželjan, koliko god je ovaj to gledao kulturno da izvuče, onda ako oni mogu da zaključe ovoj sudije stanu ako njega tamo u rođenoj zemlji kritikuju, onda mi trebamo to još više i da uradimo. Tako da eto, tužna priča, evo ja nisam ni znao 11 dana ta tri priča traje, 11 dana je na prvim mestima i svetske štampe, ne ove naše lokalne, i ja sad mislim da će to sada u svetskoj štampi vjerojatno još jedan dan da se po inerciji nastavi, ali posle toga mislim da će ipak da se tu stane. Vidim da, evo sad sam pogledao vez da će na kuli Beograda ili kako se zove tamo na vodi, da će da bude veliki transparent, nešto kao podrške Noleta. Dobro, ajde, to je u redu da se on podrži i treba da ga podržimo, jeste on na pravdi Boga toliko izmaltretiran, ali to je sve, vraćamo se na to, to je sve, ovo je, znaš, kad malo bolje gledamo, meni je ovo strašna stvar, jer čak i ovi priznaju, ovi u Australiji, sad saberi i oduzmi, Nole je šikaniran, maltretiran, sramoćen, samo kad razbistriš malo i kad skineš prašinu, iz jednog razloga što isto ne razmišlja kako razmišljaju i oni koji su na vlasti u Australiji. To ti je onaj verbalni delikt koji se kod nas zvao. Znači, njegova je krivica što mišljenje koje ima vlada tamošnja ili globalna ta mafija, da on s tim se ne slaže. I znači, ako se tim ne slažeš, znači imaš ko pevac, onaj koji ranije peva, da skikneš da bi drugima dao primer. I to je sad jedan primer strašnog tog delovanja, tog novog poretka i globalizma. I ovde opet nije što sam ja građanin Australije, nego ovde se sada nakvarno tu tovari, znaš da je Australija kriva, da je australijska vlada kriva, oni su samo izvršioci ovih globalnih sila. Koja je Australija, koja je to sila, ne znam koja. Šta misliš da bi onaj tamo australijski premijer mogao da nešto tako kaže, a da nije ili instruktiran ili da mu je rečeno da to uradi. Ali mi ne smemo ovde da kažemo ni predsednik ni ostali da se pozove na glavne krivce. Glavni krivci su ti Pfizer i ta mafija, taj lobby vakcinarski ili kako hoćeš, ili što je iznad svega taj lobby farmaceutski koji drma svetom. Drma svetom, i oni su ga ovde osudili na ovo, a ne sada pazi premijera Australije, pazi, ajde. Niko, ja nisam, pravo ti kažem, mogu imena da mu se setim, a građanin sam te zemlje. I on će da ode za mesec, dva dana definitivno u zaborav, jer će da izgubi izbore, a tamo ko izgubi izbore, on se više nigde ne pojavljuje. Znači, jedan periferna ličnost. I ne znam, ministar za emigraciju, za koga nisu čuli ni u rođenoj zemlji. Oni su sad neke face, ne, to su mnogo, mnogo ozbiljnije iznad toga. I samo izvini da završim tu sa Noletom, voleo bi da pređemo na ovo što sam bio svedok događanja ovog podrške, kako bi rekao, Oliveru Ivanoviću. Danas sam bio na demonstracijama i tu ima zanimljivih stvari, ali s ovim da završim, koliko smo, što ti kažeš, opkoljeni tim budalaštinama koje slušamo. Sada u drugosrbijanskom ovome web sajtu Peščanik, čak jedan od vodećih tamo, da kažem, intelektualaca, Ilić, ja mislim da je dobio čak i Oninovu nagradu, tako, on je sada osvrnuo se na Novaka pa kaže šta bi mi sad trebali da uradimo. Pazi, kao što je Nole odbijen zato što smatraju da će da nanese štete Australiji, mi bi sad trebali da zeznemo Australijance, znaš, pa da budemo srećni, pa da mi odbijemo Rio Tinto jer on nama pravi štetu. Pazi sad. Ja sam, to ti govorim sada i našim
slušalcima iz prve ruke. Ja sam bio na sastanku Australijsko-srpske privredne komore, čiji sam bio predsednik, sa Australijskom privrednom komorom u Kamberi. I na tom sastanku jedan od ovih naših kaže da li bi oni mogli da nam pomognu, to bilo, pazi, 2002. na primer, da angažujemo australijsku firmu. Mi sad guramo Rio Tinto, Bože me oprosti, jer su oni imali rudnike u Rumuniji i u Bugarskoj, pa možda bi mogli neki naš rudnik da otvore. Bila je zamisao ovi što su propali rudnici, nema love i tako dalje. I nama odgovori ovaj tip, kaže, mi, pazi, predsjednik privredne komore Australije, kaže nama lično, izvinjavamo se, ali mi sa tim Rio Tintom nemamo ništa, oni u Ujedinjenom Kraljevstvu, u Londonu, imaju svoj centar i tamo ide sve preko Londona, mi s tim nemamo nikakve veze. Drugo, pazi, Rio Tinto, koje je, samo da naglasim, treća kompanija svetska, najveća neka švajcarska, drugi je BHP, ovi su treći, oni, znači, imaju taj centar u Londonu i tamo se sve radi, a njih je pre 6 meseci 20%, 19,8% kapitala im je kupila kineska državna kompanija. Znači, tamo među nama, budi rečeno, ja bi se iznenadio da 5% kapitala taj Rio Tinto ima australijskog, to je multinacionalna kompanija, tu je kapital i engleski, i američki, i kineski, koja bre Australija, bre, ti zamišljaš da će sad iz one zemlje koja ima 25 miliona stanovnika da budu dve najveće rudarske kompanije u svetu? Ne, to je za budale samo. I sad ćemo mi, znaš, da budemo srećni, istaramo Rio Tinto, pa zezvali smo Australijance, ma idi bre budalaština, teško, eto teško. To bi što, da završimo s tim, sa Đokovićem, nažalost, kraj je tužne priče. Dobro, opet vraćamo se na početak, mi smo to sve očekivali, negde smo sve apsolutno predvideli. Ja mislim, u onom prvom javljanju smo pričali o tome da je London zapravo i pravi centar moći, da ovo dole nema veze, mislim. Znaš, ono čuvenu, sad ovde se pripričava već posle degutantna ona priča o papirima za ulazak u Australiju, ali znaš, ti sećaš se one serije Mućke, kada im dolazi onaj drugar iz Australije i kaže Delboj njemu kao, pa šta se ti hvališ da ti majka nije bila kurva, ti danas ne bi bio Australijanac. E sad, ja moram malo da u dobrom maniru ovog nacionalnog poniženja, ali dobro, da se ozbiljimo malo. Znali smo šta će biti. Jasno nam je bilo da jednostavno će Australija to da prosto neće da oprosti nekome nekome ko je simbol, samim tim nekim izjavama pravi od sebe simbol, ili su ga namerno i slučajno pravili simbolom takozvanog slobodnog sveta ili mislećeg sveta. Znači, znalo se od početka da će tu da bude lomljenja. Ono što je veliki problem meni lično, to je što se ovde to prihvatilo kao nacionalna histerija i što jednostavno vidim da ovde svi su opsednuti time, da vidim da naš predsjednik, naravno u dobrom maniru kukavice, sakrio se u neku žbunje tamo i preti australijskom premijeru. Ja sam lepo rekao prošli put, mislim, ajde, u redu je, sad si opremio vojsku, ajmo tamo da izgazimo te Australijance, pošto vidim da su ovde svi nešto namunjeni, da se njima tamo nešto svetimo. A niko ne postavlja pitanje kako to da nisu mrzeli Noleta prošle godine, uzeo je isti taj Australian Open, isti uslovi vakcine i sve ostalo, isto je bio Srbin, znaš, meni je sad vrlo interesantno kako odjednom se ovde ističe da njega mrze zato što je on Srbin, da je on, kako se zove, eto, prosto šikaniran, bože moj, znaš, kao po celom svetu ga nešto šikaniraju zato što je Srbin. Stalno se prelazi preko tih ludačkih izjava Srđana, njegovog oca, jednostavno tome kako je ona zapinjen tamo po krevetu u tom hotelu, kako je to neka mesijanska uloga, kako on predvodnik nekog slobodnog sveta, kako je, ne znam, ono, 50 rana u njega i tako dalje. Mislim, ja stvarno, znaš, oprečno su mišljenja, ali ono što je sada izvjesno posle svega ovoga, to je da oni prosto Novaka spremaju za neku ulogu ili političku ili nešto, ono što smo ti ja rekli, znači jednostavno vidimo i Novakova naracija pomirljiva u, ne znam, nekom duhu, znači okej,
I meni je to sasvim okej što on čovjek prosto hoće da igra, razumeš, ništa tu, na kraju kada on živi od toga. Ali jednostavno mi smeta što to je to pravi nacionalno pitanje, što se zaboravljaju mnoge druge stvari, što jednostavno naš dobri predsjednik iz neke šumice tu preti, mislim, australijskom predsjedniku, premijeru, mislim, to je stvarno bedno. To je, ovde se priča o tome kako Srbi ne kleče i ne saginju se, pa taj ološ koji se krije u žbunju dok preti tamo australijskom tom predsjedniku je i klečao i valjao se i plakao i cvilao i šta je se radio, znači jednostavno kako se bre zaboravljaju, sad smo odjedno zaboravili, odjednom je arhi neprijatelj postala Australija, a ne one neke druge sile koje su zapravo, kako i sam kažeš, stoji iza svega toga. Odjedno smo, imamo velikog, znači, junaka Novaka, a zaboravljamo da imamo veliku kukavicu izdajicu našeg predsjednika. Odjednom si je i ovaj referendum nesretni ćušnu tu stranu, odjednom to više ništa nije bitno, jer eto Novak je, Bože moj, ono ne igra Australijan Open, a pre samo par meseci smo mi radili emisiju i branili tog Novaka, jer su ga ovde napadali najstrašnije svi od reda. Znači, mislim, to je jednostavno deo te neke naše histerije, te ja ne znam, to je valjda nezrelost. Mi imamo očigledno ozbiljan problem kad se bavimo time na taj način, jednostavno. Zaista Novaku želimo svu sreću, ali budimo ljudi realni, nemojmo se zavaravati, jednostavno on je u vrlo sumnjivom društvu, okružen je vrlo sumnjivim ljudima, vrlo upitno, znači oko njega sve je sekta, tu nema, tu neke, da kažem, ono neke nacionalne priče, u zadnjoj končnoj varijanti neće ni biti, nemojte se zanositi, mislim da treba se bavimo nekim ozbiljnim stvarima, gledajte šta se radi sa ovom zemljom. Niko neće istirati taj, ne zanosite se glupostima da možemo mi, da ova vlada može koja je pregovarala i dovela taj Rio Tinto da će moći nešto kao da se osveti nekome, to je, mislim, to su tako jadne aluzije, jadne insinuacije da sam ja šokiran, da ja stvarno ne mogu to da prihvatim, prosto. Evo vidim da opet neki mesije pošetaju Beograda, ulicama Beograda ili ne znam, izlaze, to su strašne stvari, mislim, ovo kad se pogleda, ja zaista, samo jedna rečenica, to je Radoje Domanović i Branislav Nušić sve su rekli o nama. Ja mislim kakvi smo bili onda, takvi smo i sada, mi se ništa ne menjamo i plašim se da će to jednog dana da nam dođe glave. Ali vidiš ti, da ti ja kažem jedan tužan primer neke moje komšinice, koja me srela ispred zgrade, a ona je, pazi, primer onog potpunog, ona gleda samo Pink i Happy, a ne čita novine žena, i to sve što je na Pinku i Happy-u, to je i u njenoj glavi. Pazi, takih ljudi, valjda si ih i ti sreo. I ona mene sretne sad ispred zgrade, pošto zna da sam ja došao iz Australije, i kaže mi ovako, pazi sad šta mi kaže. Kaže, ajde reci ti meni komšija, vidiš naš Vučić, kaže, on je veliki prijatelj sa ovim Sijem, bratom Sijem, i toliko mu je puta išao, znači ortaci najveće, na prsto dupe. Drugo, sa ovim Putinom se sreće kad god oćeš, kad god mu padne na pamet, on ide kod Putina, to mi ona priča. Evo, kaže, Markel mogao je da zovne kad hoće. Pazi, kaže, odličan je sa Bajdenom, ovde mu je kupovao opanke. Znači, čovek svetski, sve zna ove iz sveta, sve na prsto dupe. A sad, kaže, taj tvoj premijer iz Australije na kraju sveta ga maltretira. Kako to, znaš? Sad ja trebam ženi da objasnim, ali vidiš ti da ovde je napravljeno uverenje da je ovaj svetski lider, pazi, da je ovaj svetski lider, da sada kad pomeneš negde u Australiji ili u Južnoj Africi ili ne znam gde, kad kažeš Srbija, oni odmah kažu, u jebote, kaže, to je Vučić, onaj koji vodi tu Srbiju, to je lider svetski, a u stvari to su oni napravili od njega lidera, a on, pazi, u najmanju ruku tamo za njega niko nije ni čuo, pazi, ni čuo nije. I ova blamaža koju je doživeo Nole, kad malo šire gledaš, vidiš gde smo i mi kao država u toj celoj stvari, koja smo mi nacija i koliko smo cenjeni, koliko, nažalost, koliko i ovaj naš premijer, isto, ili Bože me prosti, ne premijer, nego isto premijer i ovaj. Ali sad, izvini, ajde da pređemo na ovu drugu temu. Ja sam danas, meni je, kako bi ti rekao, vrlo zanimljiv danas dan bio, jer sam ja krenuo
za TV Dangu da probam da nađem da budem da pravim neku reportažu kako bi rekao kako je bilo ovaj na ovoj šetnji za Olivera kako bi rekao tako. I onda pazi tu par ima nekih zanimljivih stvari. Prvo sam krenuo tamo i onda ispred skupštine vidim jedno stotinak nekih ljudi koji puštaju lepu kosovsku muziku vrlo glasno, imaju tu neka tri transparenta i sada ja sam tu došao da vidim ko su ljudi, šta se dešava, čak sam malo i snimio i sad vidiš da tu se ne zna, pazi, jedna tuga i žalost, niti oni znaju zašto protestuju, niti za koga, ni šta im je cilj, pazi, vrlo čudno. I sada imaš jedno tri transparenta koji su tako uopšteni, ono hoćemo pravdu, kao hoćemo pravdu i slobodu, pazi, slobodu i pravdu. Sad ti mislim, za koga sloboda, za koga pravda, vrlo, vrlo čudno, pazi, vrlo čudno. Ja sam čak probao da pitam par ljudi koji su rekao, ni oni ne znaju zašto su tu. Onda, pazi, odatle, ja shvatim da, ja sam mislio da su tu ovi za Olivera, međutim ja shvatim tu Olivera niko i ne pominje, uopšte ga ne pominje, iako mu je danas četiri godine od smrti bilo, nikoga ne pominje i vidim ja da sam na pogrešnom mestu. I onda krenem tamo kroz onaj park pionirski da vidim da se ovi nisu skupili tamo gde su rekli Andrićev venac, jel tako? Kad tamo ispred ovako, moram da ti kažem, nemoj da me za to napadaš, ali tamo je onaj sa megafonom, je se Sima Spasić zove, ja mislim čovjek, da. Koji sad meni, pazi, nikad stvarno mi nemam neke simpatije prema tom ludaku, ni malo, pazi, ali sad mi je onako njega žao bilo da on onako sam, bez igde ikoga se onako dere, bez veze, pazi, viče i ima jedno 10 onih nekih transparenata koji je ponos sa sobom, pazi, ispisani latinicom, pazi, Serbenda jedna, latinicom su mu ispisani transparenti i on sad viče, Čila su 619 miliona si ukro, pazi, čoveče viče na grupu ljudi koji su došli da prošetaju i da zapale u crkvi sveću za pokoj duše pokojnog Olivera. Pazi, i sad to njemu smeta. I on se dere i onako sam bez izde i kako. I sad tu stoji neka dva pandura. Nije stvarno bilo tu u policiji uopšte, nego stoje dva pandura tamo pored zgrade ovaj tamo šta je to ovaj na Andrićevom vencu i sad on viče na te pandure. Ua, policija, vi ste žuti, vi ste žuta policija. Zamisli, ogledaju ga ovi panduri ko onako budalo, šta ti kažem. I onako vidiš da čak i on, pazi, nema čak ni jednog da dođe da ga podrži. Gde su ovi Vučićevi da budu malo s njim tamo? Nema nikog. E onda odeš dole među ovaj narod. I sad ono što je pohvalno, vidiš tu da je stvarno, ajde da pohvalim, da je to bilo jako dobro organizovano, ni najmanji incident nije bilo, dosta redara ovih ljudi, naravno, pošto je ipak to bilo ovaj parastos neki, nije bilo stvarno niti povika, niti govora, nego onako jednom miru i stvarno dostojanstveno, ajde možda se kaže, je ta kolona prošla tamo do Terazija, pa onda ovaj zavrnula nekako do crkve Svetog Marka gde su zapaljene sveće. I sada šta je moj utisak? Pazi, moj utisak je opet da je to bio stvarno jedan, nema veze kojoj stranci ovaj pripadamo, ti i ja, na primjer, koliko puta smo diskutovali, ja se ne sećam da smo jednu reč simpatije rekli za Đilasa ili za Vuka, nismo ih nešto ni napadali, ali da smo nešto simpatisali njega i ovoga Vuka Jeremića nismo nikada, pazi, nikada. Ali opet to je bilo i ljudi iz nekih drugih stranaka, bio i ovaj Đorđević, ovaj, koju on stranku ima, ja ne znam ovaj kako mu se zove, da ima tamo nešto, ma ne znam nešto. Dobro, ali pazi, nevezano uopšte za te ljude, kad gledaš sa strane dobro, ali gledaj, kad gledaš sa strane sada, nevezano za ove koji su tamo bili, ovo je stvarno jedan po meni događaj da četiri godine posle je bilo par i ovih ljudi koji su kratko govorili sasvim na mestu, jedan je bio ovaj Ivanovićev, ja mislim sin, jedan je bio, ne znam iz koje stranke, ova građana ovih
Janković što je ranije bio i taj mlađi čovjek i lepo su govorili, nisu bili nešto agresivni, ali je tačno oni što kažu da mi imamo u državi jednoj 4 godine nerazrašnjeno ubistvo u centru Kosovske Mitrovice koje je pokriven kamerama. I sad ovo je lepo rekao jedan od ovih, da se ovdje vidi kako policija i naša može da bude efikasna kad je u pitanju ovaj nesrećnik iz Splita koji se negdje utopio. Znači kad su naterani, ti si vidio kako su sad vidio, kako tu imaš kamere koje su zabeleženi gdje je bio, kako se nađu i svedoci, kako se nađe i šta je plutalo i tako dalje kad se natera. I sada ti vidiš da 4 godine nema ni jednog snimka iz te Mitrovice. Kako, čoveče? E sad ja, ovi optužuju, oni su napravili veliki tamo sliku predsjednika Vučića, kažu ko je ubio Ivanovića, pa velika njegova slika da se aludira da je on iza ubistva, što ja ne bi nešto podržavao, ali ne u tom smislu, ne možeš ti da optužuješ čak njega ako nekih dokaza nema, ali pazi, toliko je to sumljivo i toliko ima tu nejasnoća da je tu nemoguće da se neke konspirativne teorije ne šire. Kako je moguće, pazi, 4 godine nestaju ti snimci, nema ničega, stvarno je to jako nešto prljavo. I sada ja kažem, taj broj ljudi po meni, ajde, ne znam šta će ovi da pričaju koliko je bilo ljudi, ali realno bilo negde 2-3 hiljade ljudi koji su bili, i onda je stvarno meni žalosno da, pazi, vreme idealno je bilo, znači sunčano vreme, 5-6 stepeni, nedelja, znači svi su bili uslovi da se izađe na taj protest, da kažem, na tu šetnju. I opet je od 2 miliona Beograđana izašlo 2000 ljudi, znači jedan promil je ljudi izašao iz Beograda na taj protest. U Francuskoj, se sjećam, pre 4-5 godina oni su hteli da podignu granicu penzija sa 85 na 87. Ovi su sindikati zatvorili državu. Pazi, zatvorili državu. 400.000 ljudi u Francuskoj, stali su i vozovi, i avioni, i kamioni, sve. I ovi su odmah rekli, ovi tamo u panici, ajde dobro, nećemo da dižemo ovdje. Ovdje je naš narod, kažem ti, na sva tri ova događaja, čak, pazi, ovi za Kosovo koji su došlo 100 ljudi, ovamo, pazi, tamo gdje je došlo Spasić, nije bilo za Kosovo, to su opet ovi nesretnici, satanisti, ovi, kako se zove, Dunđirovi, drugo, pa ne znam ko je, ali ja ti više ne znam koji su ona Srbija, ali u svakom slučaju čudni likovi sa čudnim, čudnom koreografijom. Oni su držali referendum valjda za slobodnu Srbiju. A ne mogu, ja mislim, to je jedan scenski prikaz koji čovjek više ne može da pohvali. Pa dobro, ali pazi, ali gledaj sad drugu stvar. Ja sam tebi i rekao, pa da kažem i slušalcima. Znači, ja stanujem zgrada do zgrade, do zgrade opštine Vračar. Ja odem u 10 sati na pijacu i onda namerno pogledam da vidim kako ide glasanje. I pogledam, pazi, ni jedan ne glasa, pazi. Ni jedan, nula ljudi je glasalo. Nula, vidiš ono kroz prozor kako ih ima 10 njih koji su se tamo poređali za kontrolu i oni kao štandovi, ono kao zatvorine se glasa, niko, pazi, niko. Ja odem na pijacu pola sata, prošetam, kupim neka šta mi treba, ovo ono, i onda opet se vratim da vidim šta se dešava. E sad je bio jedan koji je glasao i to u 9. deceniji života. I onda vidimo da ovdje narod nije izašao na glasanje za nešto što je sudbonosno za zemlju. Jedan referendum koji može stvarno da nam ozbiljne posljedice donese. I sada šta ja zaključujem? Ajde, sad ćeš da me poklopiš, ali nema veze. Ja zaključujem, kao što je primetio moj sin koji je ovdje bio, da ovdje vlada jedna ozbiljna depresija, ozbiljna, da kažem, politička depresija. Ozbiljna politička depresija, da čoveku više nije ni da izađe za ovog jadnog Ivanovića, nije mu ni da izađe na referendum, neće da izađe ni za bilo šta, jer jedna, čak i za ovaj ekološki ustanak, drž daj ne daj, i tu je došao jedan bedan broj ljudi kada ko gledaš samo broj.
Znači da su ovi uspeli, pazi, a ta depresija je nastala tako što smo uvedeni planski o njoj. Na to se radilo godinama, da mi ovde uđemo u tu nezainteresovanost, jer u toj nezainteresovanosti ovi političari mogu da mešetare, mogu da nam provuku i te zakone i šta hoćeš. I nažalost, meni je današnji dan, kažem ti ono što sam sve video, od glasanja do Sime Spasića, do ne znam ovih tamo, ovde je jedna masovna depresija. Pa kako ti možeš da objasniš to, na primer, da kad su pobedili ovi SNS zadnji put za našu decu, jel tako? Uzeli su ne znam koliko, 90% parlamenta, pobedili su, kako to da nisu njihovi koji ih podržavaju, nije bilo slavlja nigde. Zašto nisu izašli na ulice Beograda proslave, bre, pa njihovi, pobedili smo za našu decu, pobedio je naš Vučić, sad ćemo da idemo, jel tako, napred, za našu decu bit će nam bolje, niko se nije tome ni radovao. Znači, ja čak verujem da ta neka depresija postoji i među ovima što glasaju za ovaj SNS. Potpuno to su nam napravili. Ok, ali vidi da ti kažem, mora se shvatiti jedna stvar. Trenutna ekipa na vlasti, to je preduzeće. Znači, glasati za njega, to je jednostavno tvoja službena dužnost. I onda, ja da bude niste... Ne, molim te, ne preduzeće, kartel da ga nazovemo. Pa vidi, u svakom slučaju to se zove ko zjavolom tikve sad je glavom se lupaju. To će tako se završi. A sad ja ne znam da ćemo ga zvati kartel ili ovaj preduzeće ili firma, la firma kako ga već zovu, ali u svakom slučaju jedna banda koja uništava, ja mislim skakavci da su na vlasti bolje bi prošli, ali dobro, o tom potom. U svakom slučaju, to ljudi, pa kako da se raduje kad je on primoran da ode na glasanje, da to slika, i da pošalje tamo, zato što mu od toga zavisi ne znam koliko, 50 dana su uvek koliko ti treba za malo bolje radno mesto, 50 kapilarnih glasova za nešto manje, ovaj, tipa 30 i tako dalje. Znači, to se zna, nema to šta se mi pravimo ludi, pa to postoji već unazad koliko, od kako su došli na vlast. Znači, jednostavno, što bi se neko radovao, to mu je posao da ode da to odradi. Čak imamo one pozive tipa danas radimo referendum, glasamo za, idemo, vrtimo i tako dalje. Neću spominjati džipove i to je svima poznato, znači, ali postoje te prevare sa tim listićima, malo veštiji prevarant to može da radi, to se radilo uvek, to je stara radikalska škola, tako su oni jednostavno to naduvavali, tako da nema tu nikakvih, kako da kažem, nekih čudinja, niti nekih osobenosti, prosto to je tako, to je što bi se on radovao, on zna da se prodao za te neke sitne pare, on zna, ja se bar nadam da su oni svesni šta rade, plašim se da većina nije, ali dobro, šta da radimo, valjda je to tako, to je demokratija, znači, tako je bilo Americi i Engleskoj početkom prošlog veka, naravno, posle toga dolazi totalitarizam, dolazi nacizam i tako dalje, to ono što sad mi recimo imamo Amerika, što imamo u tvojoj Australiji, što imamo u Engleskoj, ali dobro, to smo želeli, tome težimo, Bože moj, mislim, Rusija isto, tako da ne znam šta da kažem, jednostavno osim Belorusije danas u Evropi nema slobodne zemlje, evo ja ću to ponoviti po stoti put, pozdrav za braću Beloruse, braću, praštajte zbog ove budale koja vam je uvela sankcije, šta drugo da kažem, mislim, eto, jedino nam to ste danas da se setimo i to je pravi, to treba da bude primer slobode, a ne Novak Đoković i njegov kartel i cela ta glupost, koja će se kasnije pokazati da on zapravo nije pozitivan lik i da on uopšte nije nacionalista, ali o to potom, eto, da sačekamo da se sve karte baci na sto, odnosno da se taj treći deo sage Novaku Đokoviću otvori za koji mesec. Što je najzanimljivije, nama prođe ovaj dan kao najobičniji, ali možda će jednog dana da se setimo ove nedelje i ovog referenduma kao nečeg što će glavu da nas kičmu polovi, koliko sam shvatio neke od ovih ljudi koji se dobro razumeju u pravo, možda ovaj današnji dan nam se ispostavi mnogo značajniji nego što nam je ovako izgledao i kako sad izgleda, ko zna. Ajde, hvala. Da se rade, dragi.
demokratskoj državi svaki zločin, svako ubistvo mora biti istraženo i moraju da se nađu krivci. To je kondicija sine qua non jedne demokratske države. I ja ne pripadam ni jednoj političkoj stranci, ja sam običan građanin koji je došao i koji se bori samo za istinu i jedino za istinu. Kako se zovete? Mirko Manojlović. Hvala puno. Kratko i kompo. Da. Je li dobro, ha? Thank you.
ovo. Moralno da se odredi.
da, jasno je da postoje, jasno je da mnogima ne odgovara da se pitanje oni da ubistva razrešava sada u ovom trenutku. Zato i mnogi mediji tu temu obrađuju na potpuno drugi način. Ja sam danas rekao da sa RTS-a kao javnog servisa za ove četiri godine nijedan član porodice nije dobio priliku da tamo gostuje i da objasnimo mi naše dileme i da prosto čuju našu stranu priče. Utisak se steče da se tiče da se u Beogradu ne vodi nikakva istraga, u Beogradu ima samo poslednje konferencije za štampu gde se daju još konkretnije najave i izjave bez ikakvih rezultata. Sada imamo priliku da čujemo da su izvijek na konferenciji za štampu, da se i kalibar kojim je Oliver ubijen menja, uprkos činjenici da je moj otac Oliver rođeni brat bio u bolnici gde je vršena ta obdukcija i bio jedan od prvih ljudi sa kojim su lekari obavili razgovor i jedan od prvih koji je dobio informaciju da je korišćen 9 mm kalibar. Sad se postavlja pitanje kome odgovara da unosi konfuziju sa tim pričama, kome odgovara da se traže te kamere s aerodroma u Tirani, jer su tamo navodno neke bezbednosno interesantne osobe u danima pred ubistva sletele. Ja kažem, čak i da jeste tako, čak i da se u Tirani pojavio neko ko na grudima nosi natpis ja sam pošao da ubijem nekoga, to ne znači ništa dok ga ne dovedete u vezu sa događajem u Mitrovici. I to je ključno pitanje. Svega dve ulice u kojima se kretao Oliver na desetine i desetine tih kamera, nijednog tog snimka njegovog kretanja nema. Profesionalno ubistvo, u danima pred ubistvo su se ti ljudi kretali tim terenom, skenirali, bežali posle toga, a mi te snimke nemamo. Cela Srbija, ceo region prati događaj nestalog nesrećnog momka iz Hrvatske i vidite da je ključni dokaz, jedini dokaz u kojoj istrazi zapravo snimak bezbednostnih kamera gde se on kretao. Priča oko nestalog momka iz Hrvatske vam je primer kako sistem reaguje kada hoće da se otkrije šta se desilo, a primer Olivera vam je kako sistem postupa kada neće da se sazna istina. E onda tražite neke snimke iz Tirane, onda unosite konfuziju u sve i nažalost zato i jesmo 4 godine nakon tog nesrećnog događaja i dalje ovde u prilici da palimo sveće. Međutim, ono što nas ohrabruje je ova pažnja javnosti u Srbiji, pažnja jednog dela medija, to nam je garantno da se ovo slučaj neće zaboraviti i da porodica neće biti jedina koja će se boriti da se sazna ko stoji iza tog ubistva, kome Oliver do te mere smeta da je da pravi rešio da to leđe. A može da se kaže čak da postoji sintonizacija Beograda i Prištine da se što manje sazna, ovo mi niste rekli za priču o promeni kalibra, to nismo čuli od nekog običnog, nego čak od predsednika države. Znači, najvišeg vrha se i ljudi koji su pominjani kao mogući u tom ubistvu su se branili, mislim na Milana Radojčića. Znači, iz vrha države mi imamo tu vrstu. Taj politički pikon s igrom Prištine i Beograda s igrom samog Čarca. Priština kaže da sve te osobe koje su nama interesantne za istragu su koristile mobilne telefone srpskih operatera, dajte nam i vaše listinge, lako ćemo utvrditi gde su bili, kako su se kretili, s kim su komunicirali. Srbija to odbija da njima. Srbija traži da od njih da im se dostavi kamera koja je bila na objektu Oliverove kancelarije zapravo, oni ne daju taj snimak ovde. Ceo ovaj slučaj u jednoj velikoj meri opterećuje politika i nažalost to je jedan od razloga zašto mi i danas nemamo odgovore na ta ključna pitanja koje je izvršio i naručio to ubistvo. Ja duboko verujem da je ta politika sa spregom teškog kriminala Olivera koštala života i da će biti neophodno da se sačeka promena političke klime, jedan drugi politički kontekst kada će neke druge političke opcije rešavanje tog pitanja angažirati kao prioritetno, jer to nije, ja stalno ponavljam, to nije samo pitanje nesreća moje porodice, dok ne god u društvu imamo da se ljudi koji, slobodno misleći ljudi koji podignu svoj glas, ubijaju, ovo neće biti mesto dobro za formiranje porodice i za život. Ljudi će bežati. Hvala. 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 Hv
kadar vas, ako nešto uvijek. Može šana vaše kolege vide tu prisutni su malo mnogo pesimistični da će ovaj slučaj da se reši, da će uskoro da se nađu beneficije na lokalci. Kakav je vaš utisak i da li je vama utisak da je sve nekako kako više vreme prolazi manje i mogućnosti političke volje da se ovo razreši? Politička volja da se ovo ubistvo razreši da postoji, očigledno ni sa strane srpske vlasti, niti sa strane vlasti u Prištini. Prošlo je skoro 4 godine od kako je Aleksandar Vučić rekao da će u naredne 2 nedelje izaći sa egzaktnim podacima i informacijama o ubistvu, nalogodavcima ubistva Olivera Ivanovića. To se nije desilo i prošlo je već nekoliko godina kako se tome uopšte ne govori. Ja ne gajem apsolutno nikakvu nadu da dok god je ovaj režim na vlasti u Srbiji ćemo mi te podatke i informacije dobiti. Ono što mogu da kažem jeste da će jednog dana kada Beograd postane oslobođen grad, ja se nadam da će to biti već ove godine, u Beogradu jedna ulica nositi ima Olivera Ivanovića kao simbola žrtve u borbi za pravdu, demokratiju i slobodu, a da će u slobodnoj Srbiji konačno građani doći informacija ko je ubio Olivera Ivanovića. Ja mislim da je Beograd i to što se danas okupljamo u Beogradu je i simbolički, ali i na svaki drugi način najispravnija moguća adresa, jer ti meci jesu ispaljeni u Kosovskoj Mitrovici, ali je gotovo nesumnjivo da su oni naručeni u Beogradu. Hajka na Olivera Ivanovića je započeta u Beogradu. Počevši od ćutanja Aleksandra Vučića u poslednjem razgovoru koji je imao sa Oliverom Ivanovićem nakon što su mu palili automobile, nakon što su ga napadali, nakon što su mu pretili, preko gromoglasne kampanje, veoma negativne kampanje koja je protiv njega vođena sa televizije Pink i ostalih prorežimskih tabloida, gde je Oliver Ivanović optužen za ubijanje srpskog jedinstva, optužen da je neko ko radi za albansku stranu. Dakle, tog trenutka je počela priprema, medijska priprema za fizičku likvidaciju Olivera Ivanovića koja je samo izvršena u Kosovskoj Mitrovici. Zato sve odgovore možemo da tražimo i sve odgovore ćemo na kraju pronaći u Beogradu. A je problem u stvari što je već prošlo 4 godine, mi tako jako malo znamo kako kažu za ubistva, što više vremena prođe, dokazi se gube, ljudi umeru i tako dalje, je li to još jedan od problema? Pa naravno, to je sa tehničkog aspekta u smislu neke politiske istrage, naravno da jeste ovo je veoma, veoma problematično i da što više vremena prođe, šanse su male, ali dok god postoji 1% šanse, Srbija ne sme da odustane od traganja. To je odgovor i ja sam apsolutno siguran da ubistvo u sred dana na ulici u Kosovskoj Mitrovici ne može da proći baš bez jednog svedoka i bez jednog dokaza. Sigurno postoji način da se to ubistvo razvije. Samo je pitanje da li postoji politička volja ili ne postoji. Sa strane vlasti u Srbiji ona apsolutno ne postoji. Plašim se da ne postoji ni sa strane vlasti u Srbiji. Hvala vam. Put bili da se pre svega solidarišemo sa porodicom ubijenog Olivera Ivanovića i da pošaljemo jasnu poruku javnosti da mi nećemo odustati od toga dokle god svi oni koji su odgovorni za ovaj gnusan zločin, za ubistvo Olivera Ivanovića, ne budu privedeni licu pravdi. Kao što znate, istraga se nije makla dalje od početka, već 4 godine mi ne znamo ni ko su izvršioci, ni ono najvažnije ko su nalogodavci. Mi naslućujemo ko stoji iza svega ovoga i u budućnosti ćemo se zaista truditi svi zajedno, mi iz opozicije, da se prava istina konačno izađe na videlo. Pucnju Olivera Ivanovića su pucnju u slobodu, demokratiju, u čoveka koji je radio u interesu svog naroda, to su pucnju u sve nas. Pravda mora biti zadovoljena, ona jeste možda spora, ali kad tada će počinioci biti izvedeni pred lice pravde, ja u to iskreno verujem.